tu Bojana meni kaže da dolazim kod tebe u subotu. Opa, ja vidim, subota, ali sad postavlja se druge. Ajde, prvi korak je pređu. To je sad sve okej. Okay. Sve mi je jasno. Šta sada? Kako se tamo pokazati? Šta? Sad idem da kupujem neko čepi, neko tako bez veze. Šta da kupiš više? Šampanjac, ovo, ono, sve je dosadno. Postalo je sve dosadno. Ja se setim, vidio sam to na Instagramu, kupim veliku lubenicu, ono 12 kila lubenica. I pasti sad ovo, probuši se rupa u njoj. Burgija, za burgiju se stavi kašika, veže. Vi stavite unutra, ono bukvalno ispasira celu onu unutrašnju. Sad nećete verovati čega sam se setio. Unutra ide ovako, Bacardi, triple set, vodka i blue curacao. Tap, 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 tap. Začepite to, ide u zamrzivač, to se onda pravi koktel. Jer je lubenica ostala samo ispasirana unutra, razumete? Ali, da ne bi ko seljak, ja sad tu da sipam sa te rupe. Ne, kupi se slavinica. Vi u tu rupu stavljate slavinicu i vi ovako sipate koktel. Ona kad dođe... Vi mene uopšte ne slušate. Šta ja pričam? Jo, Đoko, Bog te blagoslovio, ne mogu više da ga slušam. Daj neku temu. Ovo je mladi stvarno dosadnic ko buve. Daj nešto. Bila neka mačka u autobusu, a? A? Je li ima neki popo ostao u supermarketu? Pošto kukuruz, Đoko? Ne moram ni da pitam. Sve se vidi, slika govori više od 1000 reči, znači babš. Tako? Pošto si ti Jovan Smederevac, direktor Dnevnika, pa znaš sve o meni. Kako baba? Nije uopšte baba. Nije baba. Što ti imaš protiv moje babe? Šta ti imaš protiv moje babe? Reci sad otvoreno. Sad otvoreno kad pričamo. Čekaj, čekaj. Šta ti imaš protiv moje babe? Ne, ne, sad čekaj sad. Jel tebi moja baba nanela zlo? Pa ne, ne. Si ostao invalid zato rad moje babe. Ko je slupao kola kad je bio s mojom babom, kad je išao u bolnicu? Da li je moja baba vozila tvoj auto i naneo joj teške možda posljedice u tim godinama? Ostao porozne su kosti ili si ga ti, debil, najubičniji, udario u kontejner? Da li je kriva moja baba? Ti si vozio. Jel ti ona nanela zlo? Ne, ne, čekaj. Ima da mi se izvini. Ovde sad pred svima, inače ću u pola tri da ga za kosu iznesem ispred firme na dvorište da svi gledaju kako ga vrtim dok se služi goveđi gulaš u ovome u restoranu. Ima da mi se izvini. Izvinjam se. Hvala lepo. Evo, izvinjam se. Ima margarin delimično slani, jeftiniji u zrmanji jer su raspakovali dva i prodaju ko jedan. Ovo da mi to ne zvali. Nije baba. Dobro, izvinite. Evo, nije baba. Okej. Pogrešna procena. Rajca me od jutros. Ko? Baba. Ali nije ona. Ona je samo doliva, ulje, uveć zapareljni Smederevac. A jedino je sigurno da ne postoji drveni šporet. Da. Glavni razlog je druga ženska osoba. Čuvena Vidosava Štrbac. Jedi, kako se Đoko. Ma ne, ja ti nisam ti govoriti. Mi se saznaćeš kad tad, najgore kad se treći petlja, razumiješ. U šta se treći petlja? A? U šta to se treći petlja? U šta se ti to petljaš? Pa ne, to što ti govoriš. Što si... Šta? Šta govoriš? To kao vjeda što te... Mislim, ti meni, mislim, ta tema je... Ti meni reci, na tu temu govorim ja. Mislim, na tu tvoju... Šta je bilo, ti meni reci. Ja tebi govorim, pa ja na tu temu nastavljam tvoju da ti meni kažeš. Ne, kaži konkretno šta. Šta konkretno reci sad odmah? Joj, nisam znao, nisam mislio. Zamisli, uzme žena i pošalje mi tekstualnu poruku na telefon. Sve pod parolom lova na fazane. Nemoj dolaziti danas. Danas mi dolazi Cane. Korzo, Cane, u moje vreme je bio jedan Cane Stelepa, ostali su bili Stane, mora da je Beograđan, kod njih je bilo Cane. To sam ja kaže, mislio. Previše, eto, pa to ti, kaže, previše je opasan. Opasan, oh, Bog. Za mene? No. Za mene je previše opasan. Slušaj, kokošku. Pa jel ti misliš da ćeš ti meni da govoriš gde Žorž Papadubi sme da ide i s kim da ide? Da. Stavili smo na tu priču tačku, dolazim danas.
dobro. To je, nisam poslao, ali to sam u glavi mislio. A možda ipak... Tekstualnu poruku. Možda ipak da ne idete. Mislim, otkud znate kakav su vremena, ko zna ko je taj can? Ajde. Šta mi ne briga, ko je stani, can? Ja jedini sam ostao neporaženi u svim uličnim tučama u zbitu džambasa. Ja ću da brinem ko je can. Pa ja sam se tukao, nema s kim se, nisam tuk sa dvadesetoricom. Sa muromskom školom! Mm-hmm. Nešto nije bilo u redu sa mnom. Nešto nije bilo u redu u mojoj mladosti. Jebem li ga, ne znam. Nije bilo ovih što slušaju iz HR-a i drugih ljudi koji te priviju na ranu. Nego kamen o kamen. I stotine ferki sam izlazio bez oka, bez obraza, bez proboden nožem, udaren lancem, onim što se veže skela, što su pravili prangije, sa tim u glavu. Stevo kiselina bi nogom one dizu nogu visoko. Ovako, pogodi me u obrvu, da. Toliko je dizu nogu. Znači, dovde. Da, da. Odvali mi obrvu. Ostala na drvetu da landara. Evo, pogledaj. Tu mi dan danas ne raste dlaka, ali vidiš? Nema, nema. Nema, zato što landara kod malinjaka na drvetu, na topoli. Ljudi dolaze da se slikaju kao da je gradska atrakcija. Dobro, Đoko, jebgar, ali znaš, to ti sad govoriš što je bilo prije 30-40 godina. Ako bila ferka. Razumijem, ali... I ne kažem ja, ima u tebi još, vidio sam da u tebi ima snage, razumiješ? Ne veze. Što kažu stari panj, drži dobro žar, ali... Ne, to nema veze. Ali jeb ga, taj Cane, mladost, 100%, jeb ga, to je njegova prednost. Ne možeš ti s mladima, razumiješ? Vi ne znate šta se meni desilo juče, kad prolazim tamo kroz ono dvorište kod mene. Znači, prolazim sve najnormalnije, kao furim i du, pogodi me lopta u glavu i sve snage, vidim neko me zavario od nazad, iz blizine. Ja se okrenem, ko je? Reku, ko je? Odi šuto loptu. On ustaje i dolazi, ovako mi se uvaljuje u facu, ovako mali. Kaže, ja sam, maturi, šta hoćeš? Ej, ja sad gledam ono, razumeš šta će, dam, zvekne me još jedna lopta u glavu. Odmah potom, ja se okrenem, ono njih sad već se tu skupilo, ono, deca pirane. Znači, sad čovjek razmišlja, znajući sebe, bolje da se pomerim. Mislim, ja sebi to govorim, ja se okrećem, zato što znam sebe, pada mi roletna, bit će svašto. Ja kako sam krenuo, oni na trotinetima kreću polako, ti vidiš, oni opkoljavaju. Mislim, ukrenuo sam se i otišao da ne bi bilo svega, ono. Zato što se s njima ne pregovara. A šta da radi? Nema s njima šta je bilo, on tebi da odgovori, matori, on s njima se ne pregovara, ali ti moraš da imaš prednost. Gotovo je kad ti se unesu u facu, to je već kasno, ti moraš da reaguješ ranije. Pa kako sam ja kad je Sima došao iz Bačkog Jarka u Temerinu živeo govorio da živi u Bačkom Jarku, a govorimo sad. Kako sam ja kad je došao u sred Pećevi salaže, ja sam bio neko i nešto u Pećevi salaže, ja kad iziđem iz kuće u Pećevi salaže, meni više ljudi dođe da sluša kad tresem tepih nego što je tebe ikad gledalo kad si igrao u pozorištu s mamom. Pa si ti normalan. Ja tamo sedim na trafici, klatim nogama, mokasine, kratke pantalone, leto, grickam semenke i pričam, seremo. Seremo. I ona im zeo, ko je ovdje Žorž Papadubi? Ko je ovdje Žorž Papadubi? Pa zaprašio onako kao. Molim, kažem ja. Šta kažeš ti? Ko je ovdje Žorž Papadubi? Molim? Ko je ovdje Žorž Papadubi? Ne čujem, Lave, dođi, Lave. Lave, priđi, ne čujem da umremo ti i ja vam priđe. Ko je ovdje Žorž Papadubi? Glavo? Mama moja, kako ću ja u Bački Jarmot? Tu i osto. I dan danas ima izgorelo od ovoga auspuha gdje mu je prolazilo što ljudi dolaze da slikaju. Koliko dane? Ma kakav dane? To je Moljčev plac bio tad. Nije bio dane, nije bio kakav dane i grad na četiri rijeke. Ne, ne, ova poruka. Šta? To je poziv na tuču. Evo, zvoli, pogledaj. Mogu? To je poziv na tuču. Ja ću se odazvati. Ne može to tako. Ona hoće da me proceni. A dobro, ne znam baš, mislim. Šta ne znaš? Pa ne znam baš. Te vaše priče, malo tuča, trafika, pod jedan, sada neko pričamo, ja se ne sjećam. Otkud trafika na Pećevim salašima, mislim. Rekao sam u Nemanovcima, budalo gluva. Šta jebem te gluva, rekao sam u Nemanovcima i trafika. Šta sam rekao? I nisam rekao trafika, rekao sam trafostanica, koja je možda bila malo trafika. Šta ja lažem?
Vi za dvojica govorite da je lažem. Ja vi govorite da je lažem. Imate radni vikend. Pa Đoko, ne može pa... Evo nalog za rad, zato što ja lažem. Pa ima. Evo nalog za rad, zato što ja lažem. Pa ima i roblja kuća. Vi bolje pazite da vas taj Cane Korzo ne pokida tamo. Ajde, molim vas. A što se tiče Caneta i kidanja, ima da ga deknem odmah čim uđem u dvorište. Kupite za vikend dnevnik da vidite da nije izašlo u crnoj hronici nešto o tome. Imaćete vremena, čita vikend, pa lepo čitajte. Prijatno! Koji si ti, krate? Što? Što ne znam držati jezik za zubima, razumiješ ti? I sad te moram gledati vikend. Nije znači to gledam radnim danom, sad te gledam i vikendom. Neće biti radnog vikenda, ne bojte se, Dragane. Cane Korzo je Cane Corso. Pas, ker, 65 kila. Vidina sestra ide na more, pa ostavila vidi da čuva. Boškić, sutra kad budeš dolazio dnevnik, crnu hroniku obavezu, pa već 100%. Iskidat će ga.